Sloboda nije da radiš ono što hoćeš, sloboda je da ne radiš ono što nećeš. Povodom filma Indigo Kristal, gost emisije, glumac i producent Miodrag Radonjić. Miodrag Radonjić. Draže, dobrodošli. Bolje vas našao, hvala na pozivu. Divna premijera, prepuna MTS dvorana, odlična reakcija publike i pretpostavljam da ste zadovoljni. Kako ste se osjećali posle premijere kada ste videli tu reakciju? Svakako sam zadovoljan. Naravno, drago mi je da je publika tako reagovala i da su, da kažem, pokazali svoj doživljaj filma kroz tu takvu reakciju. Zaista ne mogu da kažem da sam imao s nekim razgovor koje mogu da kaže pa nije dobar film. Možda neko može da ima neki komentar za nešto i tako dalje. Pričam sad o kolegama i u tom profesionalnom krugu ljudi, ali mislim da definitivno je zaista nekako sam i ja dobio potvrdu da je ovo jedan dobar, kvalitetan film, pošten film i mislim da će čak biti i važan za određene grupe ljudi, određene generacije, naročito mlađih. I zaista sam srećan i radostan zbog toga. Scenarista i reditelj je Luka Mihajlović. To je njegov prvi celovečernji dugometražni igrani film. A vi ste i producent, odnosno jedan od producenata, ali glavni producent. U stvari, Naša kuća, Radio Televizija Srbije, je jedan od koproducenata. Znači, imali ste poverenja u tog mladog autora. Šta je, zašto ste imali poverenja da će to biti dobro? Pa pre svega, Luka je mene, kako da kažem, zainteresovao nekim prvim scenarijem koje mi je poslao davno, još pre, mislim, ima možda i 3 godine, 2,5-3 godine, ne znam tačno. I to je ono što je mene jako zainteresovalo. I ne samo način na koji je taj scenarijo tada izgledao. Naravno da je scenarijo taj trpeo razne promene do finalne ruke, ali ono što me je tada najviše zaintrigiralo je koju on priču hoće da ispriča kroz taj milje ulice. Dakle, to nije priča o nekim sitnim kriminalcima, to je zaista neka užasno slojevitija i dublja priča o koju sam ja prepoznal, nadam se prepoznal u tom trenutku, tad kad sam prvi put čitao, o nekoj klackalici gde se nađeš kada prosto imaš to, nisi ni skroz mlad, a nisi ni mator. Ta neka odluka da li ćeš uhvatiti tu zrelost koja ti dolazi nekako i šta je težina odgovornosti, šta je posledica odluka koje donosimo u životu. To je ono što me najviše zainteresovalo kada sam prvi put pročitao. Kasnije, naravno, u saradnji sa Lukom sam imao tu, da kažem, sreću da je on primao sve. Zajedno smo mogli da radimo, da razvijamo taj i moj lik, što mi je bilo jako važno. On mi je dao tu slobodu i zato je on divan mlad reditelj i mislim da će imati sjajnu karijeru. Kada govorimo o generacijama, čak i na filmu na početku objašnjeno da je Indigo generacija, da su to ljudi rođeni od 88. do 98. a Kristal generacija od 98. do 2008. Sukob dve generacije, ali paradoks je da vaša generacija, dakle Indigo generacija, kojoj u realnom životu pripadate, da je za nekoga stara. To je dobro jako postavljeno u filmu. Nekako ja to osetim i u svom sobstvenom, privatnom, ličnom životu. Da moraš jednostavno da ideš u jednu novu fazu i odrastanja i sazrevanja i da napustiš neku tu vrstu
da kažem, bezbrižne neke mladosti i to što vi upravo sad kažete, da smo mi na neki način već sada neka druga generacija ljudi. Ok, možda smo mi i dalje, ja kažem sad to, mlada srednja generacija. Ali zapravo mi smo više u tom smislu. Tako je, to ću da kažem. Mi više nismo mladi glumci. I to je vrlo čudno ako meni neko kaže. Mladi glumci su Denis, Pavle, Milan Pelivanović i tako dalje, gomilovi koji su učestvuju u filmu. Mi više nismo. Tako da je i to jedan od... Tako i počinje film sa tom mojom nekim replikama gde on kaže, ja kad sam imao 20 godina, mislio sam da ovi matorci što imaju 30 i neku, da su oni nešto i da treba lagano da se sklanjaju i da prepuste stvar nama. Ja sad ne mislim tako, sad mislim malo drugačije. Tako da i taj prostor, recimo, za tog junaka koji je, znači, sve ove stvari o kojima pričamo da se on nalazi u nekom tom raskolu života i tako dalje, imamo tu okolnost da je on propustio svoje 20. ili većinu 20. godine propustio u spoljašnjem svetu, nego ih je doživao u zatvoru. I to je još jedna za mene bila jako inspirativna i interesantna stvar za tu ulogu. Film je crno-beli, sniman je u Šapcu, pretpostavljam, gde se radnja i dešava. Vi ste kao producent imate drugu vrstu odgovornosti nego kao glumac koji igra glavnu ulogu. Koliko je to bilo kompleksno da u nekom drugom gradu sa, pretpostavljam, i dobrim brojem statista, vrlo mladi glumaca, da to sve spakujete, kako se to danas kaže? Da. Pa znate šta, pre svega nekako ja produkciju doživljavam kao posao koji mora da se obavi da bismo napravili neko delo u koje verujemo. I tako sam je doživljavao. I pre nego što sam se bavio filmskom i televizijskom produkcijom, ja sam radio neke predstave sa svojim kolegama. Zajedno smo svi to stvarali i pravili. I prosto nekako, kako da kažem, je to ta neka potreba da se nešto obavi i organizuje. Nama sad sveća se to predstavi Osvrni se u gnevu, koju smo mi organizovali samostalno, da kažem, i producirali. Naprimjer, Krevete na sprat nam je doneo Andrija Kuzmanović, naš kolega, koji nije ni igrao u toj predstavi. Hoću da kažem, dao sam jedan primer da bih pojasnio kako vidim čak i te veliku filmsku produkciju sa velikim budžetima. Na isti način, mi moramo tako da tretiramo stvari, da ako nešto želimo da obavimo, treba da nađemo način to da uradimo. Tako da, da sad ne budem previše opširan, mi smo imali od početka jednu super saradnju i sa svim, jer ovo je ansambl film, znači sa praktično mnogo glumaca učestvovalo. Ja sam želeo i oni su to dobro prihvatili da imamo čitaće probe kao što se radi u pozorištu. Naravno da nismo imali 30-40 čitaćih kao što se radi u pozorištu, ali smo imali dovoljno da nam bude jasno šta radimo, šta igramo, šta želimo, odakle dolazimo, kuda idemo i tako dalje. Tako da su svi bili jako spremni za snimanje. To je jedan bio preduslov da se ovaj film snimi u jednom zaista ritmu jakom, prosto i u rokovima, s obzirom da nismo imali previše naravno budžeta, morali smo da se nekako da napravimo takav organizacioni plan da sve to stane u tih nekih 26 dana, mislim, ukupno sa nekim dosnimavanjem. Tako da, naravno da su nam pomogli dosta i pre svega grad Šabac, stvarno im se zahvaljujem ovom prilikom, pomogli su nam nekako svi stanovnici Šabca od i policije i svih tih institucija koje su neophodne da bi se neko snimanje izvelo, a i same stanovništvo, recimo, sveće se, stalno su nam donosili klopu na set, donese nam neku pitu ili ne znam. Pa to je divno. Da, baš onako divno jedno iskustvo i, eto, pamtit ću do kraja života. Znaš ti kako se ja uopšte zovem, komšo? Ne znam, komšo, vrati. Ja, bravo. Nije to ni bitno. Bitno je da smo mi jedan dobar komšiluk. Ili što bi ovi mladi rekli, kraj. Okruženje, okrug. Krug. Krug, zapravo, to je najtačnije, samo... Krug je pravilan i sam si u njemu. Krug.
A nije dobro biti izvan kruga. Nije baš dobro kad si tako bučan u tom tvom poslu. Moj posao, a tvoj nije. Znaš da mi se učinilo da sam te već videla? Nemam broj, brate. E, onda ćemo naći broj, a? Ću u komadu. Novčanica od 500 evra. E, brale, imam nešto za tebe. Takav je sistem. Vesna, Indigo Kristal Luke Mihajlovića, kakvi su tvoji utisci o filmu? Pa evo najprije, pošto to jeste generacijski film, prisutno je toliko ta trap muzika i trap subkultura koja je rap i hip-hop koji je blisko vezan za proizvodnju, promet i konzumiranje narkotika, ali to nije jedan običan film o ovom miljeu. On je jedan vrlo zreo debitanski film koji ima očigledne reference na neke i žanrove i stilske pravce poznate iz istorije filma, kao što je recimo film noir. I tu je ta prisutna voice-over naracija glavnog lika, flashbackovi, nešto što su narativne alatke, baš specifične recimo za film noir. Sa druge strane, vidi se da Luka poznaje i opus Novog Hollywooda i novohollywoodske reditelje koji su doneli jednu drugu vrstu prevrata u istoriju filma. Martin Scorsese sa Goodfellas, odnosno Dobrim momcima, sa baš na neki način poetizacijom tog krimi miljea i time da antiheroji zapravo postaju heroji, odnosno protagonisti jesu neko sa kim gledalac se poistovećuje i na neki način ima osjećaj empatiju. Dakle, ovo jeste film koji ima neko utemeljenje i u tim velikim referencama, ali sa druge strane, ono što je njegova posebnost je da ovaj reditelj zaista suvereno vlada onim osnovnim elementima filmskog jezika, izborima planova, pokreta kamere, montažnim postupcima. Postoje veoma precizna paralelna montaža s obzirom na ovaj žanr koji jeste krimi žanr, ali negde nosi i elemente akcionog filma. Tako da je to jedna vrsta vrlo zrelog debitanskog pristupa, ali ono što ovaj film boji, pored tog lokalnog specifikuma Šapca, njegovih derutnih fasada, zgrada u kojima se dešavaju ove mini drame i na neki način ta crno-bela fotografija čak donosi neku, s jedne strane, dokumentarizam, ali s druge strane jednu rekli bih čak i možda oniričku poetiku, što je možda u suprotnosti jedno s drugim. Ali ono što je zanimljivo kod pisanja ovog scenarija, a Luka Mihajlović je i scenarista, jeste struktura glavnog junaka koga tumači naš današnji gost. A to je da je taj junak pisan zaista trodimenzionalno. To nije običan povratnik iz zatvora, lokalni kriminalac. To je lik koji nosi u sebi i te moralne kodove, to je sa jedne strane, a sa druge strane ovo je vrlo ranjiv lik. Ne samo da postoji taj melodramski moment zaljubljenosti u najbolju drugaricu Maju, koja je profesorka hemije, postoji baš to obeležje indigo generacije. A ta generacija po new age tipologiji jeste generacija koja posjeduje neka čak i nadprirodne moći. Ima momente nekih vizija, nekih halucinacija, nekih košmarnih trenutaka. I glavni junak, koga tumači naš gost, Vuk kao glavni junak, ima košmarne vizije svog preminulog prijatelja. Tako da to čini jedan dobar deo njegovog tog fantazmatskog unutrašnjeg toka koji ovaj junak ima. To nismo, moram priznati, imali prilike da vidimo pogotovo u domaćoj kinematografiji, tako građen lik jednog kriminalca. Mislim da je to bio izazov za naše goste, čini mi se. Glumačka podela, kako, Vesna, kako tebi izgleda? Meni ova nova generacija glumaca, a to su Pavle Mensur, Mladi Burić, koji je fascinantan. Njegov lik je neka vrsta kontrateže liku Vuka. On je kao jedan
čak i jurodivi, ako ga možemo na neki način tako nazvati. Mislim da ta generacija zaista je vrlo, vrlo svesna trenutka u kome dominira ovaj žanr kroz serije, ne samo domaće, već i strane. I mislim da oni dosta i na neki način se vrlo lako u tome snalaze. U tim junacima dosta se identifikuju identifikuju se sa ovakvom vrstom lika. Ja razumem da to njima daje veliku slobodu, ali kada budu, čini mi se da će njihovo sazrevanje morati da bude obojeno i nekim novim elementima. O tome će već naravno suditi i generacija scenarista i reditelja koji ih bude angažovala. Mislim da je to jedna generacija koja je vrlo, vrlo zanimljiva i koju možda nismo ni očekivali. Gorica Popović vam je direktna partnerka i neke od najlepših i najnežnijih scena su upravo te koju glavni junak ima sa svojom bakom, dakle, vi i Gorica Popović. Saradnja sa Goricom Popović je, pretpostavljam, kakva? Najbolja na svetu. Da. Pa dobro, Gorica je pre svega jedan, kako da kažem, laf od čoveka, od žene. Ja nju jako dugo poznajem. Ona je jako bliska s nekim mojim jako bliskim prijateljima, najboljim prijateljima. Ja nju, naravno da smo i nas dvoje bliski, ali se ne vidimo toliko često, pošto ne igramo u istom pozorištu. Stari, to uvek to glumce nekako spaja kad rade zajedno. Ali je ona jednostavno neko ko je toliko topao, to ima tako jedno široko srce i dušu, da je veliko zadovoljstvo. Eto, i da nikad nismo zapravo ni igrali do sad. Do sad sam samo išao kod njeno Srebrno jezero da nam kuva. I pretpostavljam da je vaša ideja bila da se baš ona angažuje za tu ulogu. Pa ja mislim da jeste i moja, ali je i Luka isto želeo da ima nju kao neku to babu koja tu, ona se čak i zove Stamena. Znaš, neka, kako je Luka rekao, baba brat. Baba brat, da. Vesna, kakav je naš gost u ulozi Vuka? Pa evo, mislim da je to zaista jedan izazovan zadatak koji je bio pred njim. Ne znam koliko je on sam uticao nekako i na građenje svog lika u toku pisanja scenarija, da li je naknadno intervenisao na nekim momentima, ali mislim da je zaista odgovorio na tu višeslojnu zahtevnu ulogu koja je istovremeno jedan žargonski rečeno tough lik, grublji ili malo brušen svim tim iskustvima koje ima, sa druge strane neko ko ima zaista jednu vrstu emotivne ranjivosti koju smo mogli da vidimo. Mislim da je to naš gost izneo na jedan vrlo onako ekstenzivan glumačkim sredstvima, vrlo, vrlo prijemčiv način. Bačovi. Pa imamo problem. Šta ti je, bre, jebote? Ono, izveni, brate, ako sam te cimno, jebi ga. Šta si me cimno? Nisi me, bre, cimno, jebote, nego ono... Ja zbog tebe, bre, to kažem, ono, da te ne isprangijam, brate, vidiš da je tenzija. Čime, brate? Knjigom. Ti opet na duo? Daj, Bačo, jel čitaš ili gledaš slike samo? Prvo i prvo! Nisam ja za tebe baća, nego šef. Je može tvoj naduvani mozak to da percepuje? Kad smo na poslu, ima da me zove šefe. Jasno? Dobro, šta, od 8 do 4 da te zovem šefe, a posle može baća? E bre, kapućina, ti ne znaš meni kad ti je radno vreme. Daj bre, ne seri, dođi da vidiš bre, ovamo. Da ti smanjim platu, sad ću žar. Mio Draže, kad su ljudi videli najavu filma Indigo Crystal, odmah je bilo ono, pa to će verovatno biti isto kao Južni vetar. To nije isto kao Južni vetar, odlična serija koju naši gledalci sada mogu da prate. I nije isti ni junak kojeg igrate. Dakle, Vuk je jedna, a Baća je druga priča. U čemu je po vašem iskustvu i osjećanju osnovna, u stvari u čemu su razlike? Mi nismo, ja mislim, čak ni imali... A kamo li ja da sam imao priliku to da igram, ali generalno u kinematografiji lik koji komunicira sa sopstvenom podsvešću. A mi to, odnosno Vuk,
je lik koji to radi kroz svoje snove. Mi kao publika to vidimo kroz ta njegova četiri sna. Već je to jedna velika razlika u odnosu na Baću. Baća je lik koji ne da komunicira sa svojom podsvešću. Njegova podsvest je mnogo ispred njegove svesti u tom smislu. Koliko je on impulsivan i koliko je, da kažem, brzoplet, eksplozivan lik i tako dalje. Tako da mislim da su razlike izuzetno očigledne, da prosto jeste možda i da oni pripadaju jednom tom svetu i tom, ajde da kažemo, krimi žanru, ali definitivno su baš dijametralno suprotne uloge i ako bih govorio o njima kao ljudima, definitivno se ne bi, baš kad bi se sreli u životu, nisam siguran da bi se družili. Tako da, eto, bilo mi je svakako važno da promislim o svim tim Vukovim problemima koje su ga sačekali kada je izašao iz zatvora i kada je ušao u taj spoljašnji svet u toj nameri da se asimiluje, da ne znam ni ja sad da tačno verbalizujem neke stvari koje sam prosto osjećao i u nekim scenama kad smo radili, koje se čak nisu ni bile toliko dijaloške. Pritom je on generalno jako pasivna u principu, dosta pasivna uloga i vrlo je bilo onako nezgodno da joj dam snagu, da kažem, i aktivnost. On je lik koji igrate u ovom filmu, misli i osjeća, za razliku od Baće, recimo, u Južnom vetru, koji je aktivan i koji dela. Jeste, da. Film Indigo Kristal je u stvari otrežnjujući ne samo za generacije koje su glavni akteri filma, nego i za njihove roditelje i za druge generacije. Da li biste vi mogli žanrovski, ja sam pokušavala, ali ne znam kako bih ga odredila. Indigo Kristal? Da. Pa ja isto to, recimo, imam, da kažem, problem s tim što mislim da uopšte ne mogu da ga žanrovski odredim, niti čak stilski. Ono što mogu da kažem, stvarno bez, eto, lažne skromnosti, moj utisak, i to osjeća se prve neke ruke montaže što sam gledao, i to ne celog filma, nego nekih 40-ak minuta samo složenog materijala, prvo što sam ostio i pomislio, Bože, mene ovo podsjeća na neke prve filmove Gorana Markovića. On je imao često u početku karijere te ansambl filmove, te filmove koji su u stvari, koji se bave kolektivom, gde je u stvari kolektiv glavni lik i gde je društvo glavni junak. Gde, recimo sad, na primjer, u Nacionalnoj klasi, ti kad kažeš, dobro, o čemu se radi u tom filmu? Isto je jedan od mojih omiljenih filmova, verujem i mnogima. Pa ti kažeš, dobro, da, neki čovjek ko će ide na trke, ali nešto mu ne ide, nešto mu fale mu neke gume, ne znam ti, ima tu devojku. Ali je tu sve u stvari, nije stilski, žanrovski određeno u smislu hollywoodskog onog pravila, kako već to ima u dramaturgiji, te tačke koje se dešava, kulminacija, prelomni trenutak i tako dalje. Tako da, mislim da Indigo Kristal je Luka uspeo da napravi na jedan, za mene, po mom utisku, sličan način, gde ti prosto pratiš fluidno neku priču i radnju i nekako te to uvukute, ti odnosi, uvučete u stvari taj kolektiv kome oni svi pripadaju, to neko komšijsko okruženje koje se oseti. Južni vetar vam je doneo veliku popularnost. Radili ste neke lepe stvari i pre tog filma i serije i radite i sada, ali je nekako, i zato što dovoljno dugo traje i film je bio jako rado gledan u bioskopima, veliku popularnost, ali i opasnost da vas stave u fah. Kako se branite od toga? Od tog fahiranja? Od fahiranja se branim izborom uloga. Dobro. A i, kako da kažem, pozorištem takođe. Eto, šta sad igrate? Šta je na aktuelnim repertoarima? Trenutno je aktuelna predstava Audijencija u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Nikola Rakočević i ja igramo tu predstavu, režiruje Mila Nešković, i to je za mene jedna izuzetno važna predstava, važno iskustvo. Pre svega, sam proces proba sa Milanom i Nikolom je bio, kako da kažem, kao neka vrsta doktorskih studija. Jer su njih dvojica zaista izuzetno iskusni
u poslu. Tako da i spremam novu predstavu u Beogradskom dramskom pozorištu Laž. Zove se Laž od Florijana Zelera. To je sad jedan od najaktuelnijih pisaca, verovatno znate, i Oskarovac i tako dalje. Igramo Elisaveta Orašanin, Miloš Biković, Tamara Krcunović i ja, režira Nikola Ljuca. Sad smo počeli probe pre par dana, tako da 1. aprila će biti premijera. Ja sam, spremajući se za ovaj razgovor sa vama, videla da ste bili i Laza Kostić u jednom kratkom filmu, da. I Musa Keseđija u jednom manje više eksperimentalnom filmu. Evo sada ovde Vuk. Dakle, to je... Igrate policajca, odnosno inspektora u Ubicama moga oca. Dakle, stvarno se trudite da igrate različite stvari. Pa eto, da, i trudim se i nekako sam imao i, da kažem, da izrazim tu zahvalnost svima koji su me zvali i koji su poverovali da ja mogu da odigram te neke različite uloge. I Južni vetar je imao i ozbiljno dobru gledanost i u bioskopima. I šta je taj film, odnosno ta serija, šta su novo doneli kod nas, po vašem mišljenju? Taj prvi deo je zaista bio prosto jedan novi neki... On je čak pokrenuo talas, novi talas u našoj kinematografiji koji se bavi krimi dramom. I ja se ne sjećam da je mnogo... da su ljudi se bavili tim temom nešto mnogo pre Južnog vetra. I ako jesu, nije to toliko bilo, moram priznati, uspešno kod publike, da kažem. Nije prosto prolazilo. I Južni vetar je stvarno jedan fenomen u tom smislu koji je, kažem, pokrenuo čitav niz kasnije nekih priča koje se pričaju. Pa i dan danas mislim da se dosta radi serija filmova na neku tu temu iz tog miljeja i tako dalje. Tako da je, to je po meni nešto što je najznačajnije bilo u profesionalnom smislu i u branši i tako dalje. A i sama ta, kako da kažem, ta, znači, prvo milion gledalaca u bioskopima je nešto neverovatno za da kažem, i našu malu zemlju i generalno to je jedan vanserijski uspeh. Ali je isto jako zanimljivo da se taj film dopadao i starima i mladima i srednjim. Znači, nekako su svi su nešto tu pronalazili i svi su uživali da ga gledaju. Hvala vam. Hvala vam. Pozdravite mamu. Hoću.